Tako da ćemo se pitati da li mi treba fakultet. Nažalost, mi odumiramo polako kao država. Nema studenata, deca se ne rađaju, jer on će ode onda u biznis, napravi kapital i posle zaposli inženjera, tehnologa, lekara koji je studirao 5-6 godina. Jer je on na bazi svoje slobode za 4 godine više saznao nego li ovaj koji je izuzetno kvalitetno se obrazovao. Moramo hitno transformisati našu visokoškolske ustanove.